Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal, na još jedno druženje, sezona grožđe. Svako će da iskoristi grožđe na svoj način, neko će da napravi vino, neko će pojede solo. Hajde mi da napravimo jednu piletinu sa grožđem, sa maslinama, bit će tu i raznih drugih začina. Da ja ne bi dužio, da ne bi filozofirao, pređemo na stvar pa da vidimo kako izgleda ta piletina sa grožđem. Prvo ćemo da pripremimo sve namirnice, uzet ćemo meso, ovako lepo ćemo da ga isečemo, uzet ćemo batak, odvojit ćemo batak i karabatak i uvaljat ćemo u začine. Dodat ćemo so, dodat ćemo malo bibera, koristit ću i dimljenu alevu papriku, ona će odlično da se uklopi, moj omiljeni začin majčina dušica i stavit ćemo malo italijanske mešavine začina. Sad ćemo fino piletinu da uvaljamo u ove začine, da piletina to dobro upije. Možete i preko noći držati, možete pola sata, sat vremena pre nego što ćete da pržite meso. Dok se naša piletina marinira, mi ćemo da spremimo ostale sastojke. Isecit ćemo luk, ja ću koristim ovaj crveni ovako na kriške. Naravno i naše grožđe, koristio sam belo grožđe, možete i crno. I u sve to idu i masline. Zaboravili smo beli luk, ali na vreme smo ga zaboravili, a on se ne zaboravlja. Kada smo pripremili sve sastojke, sad možemo se posvetiti prženju mesa. Meso je gotovo, odložit ćemo ga, a ovaj divan sos ćemo da dodamo naš luk i ostale sastojke. Malo smo propržili luk i beli luk, nemojte mnogo, dodajte pivo, pivo odlično ide i belo vino, ide i crveno, ide i neki pileći ili goveđi bujon, eksperimentišete i menjajte tako ukuse. Vreme je da dodamo masline i naše grožđe. Kada smo prokrčkali malo sos, kada smo sjedinili sastojke masline, grožđe, luk, beli luk, sve ćemo da prebacimo u jednu vatrostalnu posudu, dodat ćemo meso, lepo ćemo ovaj saltom ćemo da prelijemo to meso i zapećit ćemo u rerni negde na 200 stepeni, vidjet ćemo koliko, ja mislim negde oko 30 minuta. Naša piletina sa grožđem je gotova, verujte, kuća miriše fenomenalno. Ja sam pekao negde oko 35 minuta na 200 stepeni, vi vidite kakva je vaša rerna, pa neka vam to bude smernica. Ovo je izuzetno, ovo je odlično, luk se karamelizovao, grožđe pretvorilo u nešto sjajno, nešto lepo. Uzmite čašu vina, čašu piva, zalogaj ovog mesa i uživajte.